Delanje je osnovni ključ svakog uspeha. Ovako je govorio Pablo Picasso. Dobrodošli u Put sazrevanja. Više od 65.000 učenika koji su ove godine završili osmi razred polagali su malu maturu, za razliku od prethodnih godina. Ove godine su bili posebni uslovi polaganja zbog učestalih dojava o postavljenim bombama. Mala matura organizovana je ukupno u 522 škole u Srbiji. Iskreno, nije bilo toliko teško, bilo je teže nego na probnom, ali bilo je 2-3 teških zadatka. Meni se ovaj čini ovaj trenutno ovaj prijavni da je bio teži od probnog, iskreno. Ne znam, iskreno ovaj samo teži. Iskreno, bilo je teže nego probni prijemni, ali potrudili smo se da uradimo lepo, tako da... A koliko si se dugo spremala za prijemni? Pa, od februara, marta. Pa kao da radim test, ništa nema tremu, samo kao da samo non stop prolaze nastavnici gore, dole i samo te gledaju da ne prepišeš, ništa drugo. Šta ti planiraš da upišeš? Medicinska, farmaceutski tehničar. Pa Sremac, verovatno, ili 9. maj, neku gimnaziju, tako da je to. Jel nije bilo panike sada među drugarima i tobom što se tiče ovih lažnih dojava što se bombi ti? Ne. Još bolje, ne smo bili u školu. Deca su došla spremna, niti je kod nastavnika, niti je kod dece bilo nekog uzbuđenja, neke strepnje. Naravno, bilo je uzbuđenje u smislu onoga šta nas čeka, kakav test nas čeka, ali to da će se nešto desiti kao neki spoljašnji faktor da se test, odnosno završeni ispit ne odradi, zaista nije bilo. Mogli ste sami uzimajući izjave od njih da vidite, nekima je bilo okej, lako, nekima teže. Naravno, vidit ćemo kada stigne ključ i kada da krene da se pregledava test. Ova generacija je brojnija, imamo dosta đaka, 146, tako da lično mislim da su dobro uradili i da verujem u one njihove komentare. Dobro smo uradili, uradili smo svih 20 pitanja ili 15, 16, mislimo da nam je sve tačno. Ali kažem, nama je bilo važno da dođu, da sve bude kako treba i da ta bezbednost bude na visokom nivou, što jeste bila na visokom nivou, i da ta deca nemaju toliki strah. Mislim da nije bilo straha od toga da će se nešto desiti, imali su strepnje. Sve je proteklo u odličnom redu, znači uobičajeno kako i trebalo. Učenici su bili na vreme ispred škole, na vreme su ih uveli dežurni nastavnici učionice. Nije bilo problema, s obzirom da se radi o testu iz matematike, zadržali se većina njih, odnosno gotovo svi do kraja testa, tu i tamo je poneko izašao bez ovaj malo ranije. I u principu deca su zadovoljna kako su uradila, jeste možda malo za nijansu teže nego što je bilo na probnom, ali nisu se uopšte žalili da je recimo nešto naročito teško. Sve je proteklo isto u najboljem redu, sva su deca izašla na test i tako, sve je bilo baš regularno i kako treba. Počela je i borba i za jedno od 4600 mesta na fakultetima Univerziteta u Nišu. Polažu se prijemni ispiti. A mi smo buduće studente pitali kako izgleda trka za indeks na jednom od 13 fakulteta u Nišu. Kako si odabrala fakultet? Pa teško, ja sam zapravo se mnogo predomišljala za fakultete, ali ovo me zanima i volim da crtam i da zanima me to što sam učila, sad interesantno mi je, tako da. Je li teško odabrati fakultet? Pa zavisi, ako ne znaš baš tačno šta želiš, onda jeste, ali ovako nije toliko. Zašto baš arhitektura i kako ste odabrali fakultet? Pa arhitektura iz razloga zato što želim da menjam svet, da ostavim nešto iza sebe što će biti upečatljivo, što je vidljivo, da eto na taj način nešto promenim i ostavim iza sebe.
Koliko je teško odabrati fakultet? Pa konkretno meni nije bilo toliko teško zato što sam ja još od osnovne škole imao neku viziju šta ću da upišem, ali generalno bi trebalo da se prati baš to, ono što želiš i svoje snove, a posle će sve doći samo i lakše će se završiti fakultet i sve ostalo. Je li to bio tvoj savjet evo brucošima koji se prijavljuju za upis? Pa da, baš to, sledite svoje snove i vaše želje, sve će biti okej. Okay. Generalno da budu uporni, to je, da kažem, glavni adut za završenje svakog fakulteta. Najbolji studenti osnovnih i master akademskih studija na niškim fakultetima. Za ostvarene rezultate nagrađeni su Dositejevom stipendijom. Nju dodeljuje Fond za mlade talente. Ove godine stipendije u iznosu od 32.000 dinara će u narednih 10 meseci primati 209 studenata Univerziteta u Nišu. Dragi stipendisti, dame i gospodi, verujete u najbolje mlade ljude svoje zemlje. Ja sam Teodora Nenić, student sam master studija na elektronskom fakultetu u Nišu na studijskom programu elektroenergetika. Dobitnica i stipendije, je li tako? Tako je, i ove i prethodne godine sam kao student osnovnih studija takođe bila nagrađena ovom prilikom. Šta to za vas znači zapravo? Evo, nije prvi put, koliko je to vama podstrek zapravo? U ovom periodu kada stičemo i gradimo sebe i svoj put, stipendiju Dositeja vidim kao priznanje za dosadašnji uspeh, podstrek i motivaciju da i dalje marljivo radim na svom akademskom obrazovanju, ali i obavezu da budem još bolja i podižem lestvicu dostignuća na više. Šta su dalje planovi? Dakle, ja sam sada student master akademskih studija, planiram da upišem doktorske akademske studije i nadam se da ću dobiti priliku da se u svojoj zemlji bavim naučno-istraživačkim radom. Danas je 209 studenata Univerziteta u Nišu osnovnih akademskih i master akademskih studija dobilo povelju Dositeja, odnosno stipendiju iz Fonda za mlade talente Republike Srbije. Ovo je izuzetno značajno za naše studente jer je to dodatni podsticaj za njihov rad i da budu još uspešniji i kvalitetniji studenti koji će sutra kada budu vrhunski stručnjaci dati još veći doprinos razvoju Srbije i generalno naše države. Mislim da iz godine u godinu veći broj studenata koji dobijaju stipendiju Fonda za mlade talente pokazuje koliko je Niški univerzitet u stabilnoj mogućnosti da da onu akademsku budućnost za našu zemlju. Ali podatak da je u prvih 1500 univerziteta u kategoriji od preko 20.000 univerziteta širom sveta pokazuje koliko Niški univerzitet ima samo sjajnu budućnost, ali ima mogućnost za sve divne studente koji žele da se usavršavaju na Niškom univerzitetu i da stiču ono neophodno znanje za kreiranje svoje sopstvene sjajne budućnosti. Ali ove godine nastavljamo trend povećanja broja stipendija i povećanja iznosa stipendije. Dodeljujemo rekordnih 1550 stipendija i rekordan iznos stipendije 32.000 dinara mesečno svakom studentu za 10 meseci. Svaki student će dobiti pomoć od države od 320.000 dinara, a kada sam postao predsjednik Fonda za mlade talente, iznos stipendije je bio 25.000 dinara mesečno i broj stipendija je bio 1000 koji smo dodeljivali. Ovom tendencijom želimo da pošaljemo snažnu poruku studentima da se
i znanje i te kako isplati, da je znanje jedini resurs koji ne može niko nikada da vam ukrade i koji vam otvara sva vrata sjajne budućnosti i profesionalne budućnosti, da pošaljemo snažnu poruku roditeljima da smo tu zajednički, da podupredimo znanje, trud i energiju koje su njihova deca uložila, ali da omogućimo studentima da kroz jedno finansijsko davanje imaju mogućnost za dalje usavršavanje kroz finansijska sredstva koje predeljuje vlada. Narednih godina ćemo se truditi da tu tendenciju ispratimo i želja nam jeste da iz godine u godinu na svakom univerzitetu imamo što veći broj ovakvih sjajnih studenata osnovnih i master i doktorskih studija. Grad Niš je ove godine izdvojio 4 miliona dinara više za učeničke i studentske stipendije. 26 talentovanih mladih ljudi dobijaće 6.800 dinara mesečno, što je dodatni podsticaj da nastave da ređaju uspehe. Ovo priznanje služi da bi podstaklo naše znanje, da bi nas podstaklo da više radimo i veoma mi znači zato što vidim da ostali vide moj trud i rad. To je jedan podstrek za mlade da budu još bolji, da se takmiče kako na republičkim takmičenjima, tako i na međunarodnim, da promovišu pre svega svoje znanje i svoj grad. I ja sam im danas poželjela da svi oni koji su studenti negde na nekim drugim univerzitetima da misle na svoj grad i da se vrate. Dakle, svi će oni dobiti po 6.800 dinara mesečno. S obzirom to da smo negde na sredini godine, već će sutra biti uplata za svih 6 meseci, dakle po 6.800, i nadam se da će oni time biti zadovoljni. To je za nas jedan mali stimulans za tu dečicu koja zaista zaslužuju da im se na ovaj način pomogne i neka im u ovom slučaju, znam da to ne rade zbog novca, ali neka im novac bude, eto, i između ostalog motivacija. Stipendije od grada Niša dobili su i najbolji srednjoškolci i studenti romske nacionalnosti. Vaš grad, grad Niš, je otvoren za sve vas. Posebno mi je drago što smo svi zajedno uspeli prethodnih godina da zaposlimo mnoge od vas, kako u prosveti, tako u zdravstvu i u mnogim drugim oblastima, što znači da polako, ali sigurno, svest vas svih da je obrazovanje važno, da je zdravstveno osiguranje koje takođe poslednjih godina sve više vas dobija je takođe važno, i da se polako ili sigurno uključujete u sve sfere društvenog života. Mislim da se mladi na ovaj način podstiču mnogo i da je ovo malo bolja varijanta za učenje. 2015. i 16. godine sam bio prva violina Nemačke do kategorije za 18 godina. Kakvi su ti planovi? Pa planiram da upišem fakultet ovde u Nišu. Znači mi dosta stipendije, još ne znam šta ću potrošiti, ali nešto ću 100% da nađem. Kakvi su ti planovi za dalje? Htela bih da upišem fakultet, posle srednje, ali još nisam odlučila koje. Još ima vremena za to. Izuzetno mi je drago da je grad Niš prepoznao potencijal u mladim Romima i Romkinjama, jer pored zanatlija imamo svakako uspešne srednjoškolce, ali i uspešne studente koji će kasnije biti budući pravnici, lekari, psiholozi i naravno da nam ova stipendija znači, jer time možemo da finansiramo
kupovinu knjiga, skripti i ostalih materijala koji su nam potrebni za spremanje ispita. Motivacija je svakako prvenstveno moja porodica koja je tu za mene i koja me podstiče da radim na sebi. Podržavamo maksimalno sve ono što radi i Nacionalni savet Roma, podržavamo svaku vašu dobru ideju i pokušavamo na sve moguće načine da uslove u kojima žive vaše porodice, posebno u pojedinim romskim mahalama, budu iz godine u godinu bolje. Vama još jednom poruka da svoje škole koje ste započeli završavate, da se za posao sutradan ne brinete, jer će posla uvek biti za one koji rade. Tradicionalno i predstavnici gradske opštine Crveni krst nagradili su učenike generacija osnovnih škola Vukovce i najbolje mlade sportiste u protekloj školskoj godini. Učenica 8. razreda osnovne škole Ivo Andrić, Lana Dimitrijević je Vukovac, a istovremeno je i sportista generacije. Planira da upiše medicinsku školu i da nastavi da ređa uspehe. Za svoj rad i trud dobila je pohvalnicu i nagradu od opštine Crveni krst. Bavim se karatom već 11 godina. Koje su to priznanja koje su osvojila? Treće mesto na školskom takmičenju i treće sam bila u državi. Koliko je bilo teško uskladiti to da budeš i Vukovac i takve rezultate da beležiš u sportu? Bilo je jako teško, je trebala sam odmah iz škole, odlazila sam na trening i tako svaki dan, ali sam uspela. Gradska opština Crveni krst knjigama je nagradila 36 Vukovca, 7 đaka generacije i 4 mladih sportista godine. Osvojila sam Vukovu diplomu, imam nekoliko takmičenja i tako to. Koje takmičenje su u pitanju? Takmičenje iz istorije, iz srpskog jezika, omiljeni predmeti generalno. Kako su tvoji dalji planovi, koliko je bilo teško sve ovo postići? Pa nije bilo nešto mnogo teško, više to bilo radi sebe, radi svojih nekih ciljeva. Radio sam jer volim takmičenje i volim da se takmičim. Nikad mi nije bilo teško. Bilo je teško recimo kad imam i takmičenje i test i onda imam za oba da učim, ali inače nije bio problem. Na području opštine Crveni krst postoji 7 osnovnih škola. Gradska opština Crveni krst je poželela našim đacima generacije, Vukovcima, da sve one škole srednje koje su zamislili da upišu i da posle toga malo više se odmaraju, da se bave sportom, da slušaju muziku i naravno da pročitaju ove knjige koje smo danas mi njima dali na dar. I još smo poželjeli našim školarcima da kroz 4 godine ponovo se nađemo i da ponovo upisuju fakultete koje hoće. Opština Crveni krst je izdvojila 1 000 000 dinara za pomoć predškolskim ustanovama i školama. Da biste uspeli, želja za uspehom mora biti veća od straha od neuspeha. Do sledećeg puta sazrevanja. Doviđenja.